Kaliopi je jedna od najpoznatijih muzičkih vokala na ovim prostorima, prepoznatljiva po svom glasu. Meni je zadovoljstvo i čast da vas ugostim danas u studiju i specijalno zbog ovoga ste u Paraćinu. E sada, da li poslovno ili privatno u Srbiji? Pa, samim tim što je meni moja profesija, moje životno opredeljenje ili uvek kažem moj život, onda je i privatno i poslovno. Ono što je meni najbitnije u životu, videti, doteći ljude s kojima delim svoj posao. To su pre svega mediji, ali oni najbitniji, naravno, to je publika i onda... A nje ima? Da, a nje ima, pogotovo ovde u Srbiji. Ja sam stvarno počašćena i najsrećnija osoba koja postoji trenutno na ovoj zemlji planeti. Tako bar sebe smatram. Dobro, lepo. I onda ja bih želela stvarno da što više gradova u Srbiji obiđem, zato što je itekako bitno otići u unutrašnjost jedne zemlje, jer nije sve oko velikih centara u kojima se mi obično pevači, glumci, sportisti krećemo, odradimo naše poslove, ali ja sam sama dete provincije, odrasla sam u malinom gradiću Kičevu i znam koliko ljudima znači i koliko jednom umetniku znači kad ga neko gleda istinskim očima. Zato sam danas ovde, u Paraćinu. Između ostalog, eto, otišli ste iz Beograda i idete za Niš. Tako je. Delom i zbog promocije novog albuma, Melem. Tako je, album Melem koji je nedavno u maju mesecu prošle godine bio oficijalno promovisan. Traje nekako. Uspeli smo da zaintrigiramo publiku da zajedno sa Romeom Grilom, autorom koji je napravio u Jugoslaviji moje najveće hitove poput Bato, Kofer ljubavi i mnogih drugih, onda smo radili pre dve godine na pesmu Eurovizije. Crno i belo. Tako da je Crno i belo isto deo tog muzičkog tandema. Prosto je bilo neizbežno da se snimi ovaj album, zato što dugih godina unazad nismo radili zajedno, 12 godina je prošlo i onda nekako sve to eksplodiralo, ta emocija, da. I sve smo to zabeležili na ovom albumu Melem, 10 novih pesama koje, evo, osvajaju publiku i meni je jako drago, ja sam taj puls osetila prošle godine u Beogradu na koncertu Sava Cvet. To je bio neki novembar, negde je pisalo, pisalo je da je bio emotivan. Zašto je bio emotivan? Pa zato što sve što je oko mene je emotivno. Ja čak ovaj naš susret smatram emotivnim, zato što ako emocije nema, nema ničega. Znači onda mi ne postojimo. Ako nema emocije, ne bi se rađali ni nove emisije, ni novi albumi, nove pesme, ne bi ljudi komunicirali međusobno, tako da smatram jako bitnim da sve što je vezano za mene i oko mene bude stvarno emotivno. Volim da imam emotivne muzičare iza sebe, muzičare koji će mi stvarno dati vetar u leđima i podići mi se zemlja da mogu još bolje da otpevam publici. I mislim da to publika oseti. Oseti i osete čak i oni najmlađi, što su delimično i najkritičnija publika. Oni baš znaju da kažu kad im se nešto sviđa i ne sviđa. Povezat ću koncert u Beogradu sa Lukom Stojićevićem, mislim. Veza te dve stvari je u šovu Ja imam talenat. On je počeo, odnosno pevao jednu pesmu i prijavio se za taj šov, ne da bi pobedio, nego da bi se upoznao sa vama. Da. Odmah su me nakon te emisije nazvali prijatelji iz Beograda i uzbuđeni onako baš. Jesi gledala? Kažem, nisam gledala jer mi nemamo taj program i nemamo tu emisiju u Makedoniji. Imamo satelitski RTS i naravno na tom satelitskom se ne emituje Ja imam talenat. Ali sam ušla na YouTube, pogledala i suze su mi došle na oči i u tom trenutku rekla sam ja moram da obiđem ovog
Mališana, moram da ga upoznam, moram da mu ispunim tu želju. I eto, pored mnogobrojnih obaveza, šta se desilo? Ja sam otišla kod njih kući i priredili smo Luki iznenađenje. On je došao iz škole, a ja sam bila nje kući. Mi smo časkali sa mamom, tatom. Naravno, bilo bi mi puno draže da se to sve odigralo iz zatvorenih vrata, bez kamera, ali to je neizbežno jer je on ipak bio deo tog šoua. I naravno, neizbežne su mnoge stvari u našem poslu, ne možemo biti daleko od očiju javnosti, ali ja sam nekako to još od malih nogu prihvatila i meni je to sasvim. Jeste u kontaktu i dalje sa njim? Da, mi se mnogo čujemo, dopisujemo mailovima. Na koncertu je došla sa mamom i tatom, jer sam ja njega, jel da, onda pozvala da budemo jedini muzički gost. Ja nisam imala gosta na svom koncertu i onda sam ga držala do kraja u neizvesnosti. Taman je mislila da je koncert završio. Onda su bili biseri. Jedan, dva i onda ja samo namignem svom bendu i kažem crno i belo sviramo ponovo. Jer je krenuo koncert sa Crno i Belo. Tako da je njegova karta bila već potrošena, jel da? Ali me pozvala sam da gore na pozornici, pa se okupila sva deca i svi mali ljudi da iz dvorane. I onda je on, dali sam mu mikrofon, onda je on pevao i to je bilo strašno, publika je skandirala. To je jedan od šovova koji se emituje u Srbiji, drugi je X Factor, kome ste direktno učestvovali, jer ovde niste, koliko sam shvatio, X Factor. I rekli ste jednom prilikom da je najveći šov koji kruži planetom. Tako je. I rekla sam na to, dodala, to je jedna tako opasna moderna melodrama koju ni sam Šekspir ne tako bi bolje nešto izražirao. Tako nešto. I stvarno je tako, zato što su ti mladi ljudi koji su takmičari tog vrhunskog, moram reći, i najvećeg projekta u show, u svetu show biznisa, jer imali smo prilike da vidimo mnoge programe gde se mladi takmiče, ali nekako taj X faktor, baš naziv samog showa, kaže da se traži nešto više od glasa, više od stasa, više od svega onoga što bi vas obeležilo i natako bi vam žig da bi znali da ste rođeni da budete zvezda. Odnosno taj X faktor. Da. Tu je bila i pobednica Eurovizije Lorraine prošle kada emisije. Ste manje više i vi bili. Tako vratio je. Bih se na Eurosong. Ona je te godine 2012. Tako pobedila je. Kada tako ste je. Vi učestvovali Crno i Belo. Tako opišite je. Taj događaj. I vaše učestvovanje? Pa, moje učestvovanje, kako da opišem, kao predstavnik jedne male zemlje koja apsolutno nema svoju dijasporu u Evropi. Naša dijaspora je zastupljena najviše u Kanadi i Americi, koji ne mogu glasati. No. Biti deo šoua na način koji te diskriminira u mogućnosti. I još ste bili drugi. Bili smo odnosno, drugi, da, prvi je bio u polufinalu nastupa je prvi Željko, pa onda mi. Tako da, druga nezahvalna pozicija je nastupati nakon Željka koga eurovizijska publika poznaje i on je stvarno imao već sve džoker u rukavu. Imao je divnu pesmu, imao sebe. I onda, a mene je publika eurovizijska tek doprva trebala da upozna. I onda je, naravno, sve to doprinjalo da taj pritisak bude veći. Ali zato sam ja napravila jedan korak jako mudar. Pozvala sam Romea. Pozvala sam Romea pa da mi taj pritisak podelimo jedan s drugim. I pozvala sam autora koji me najbolje poznaje i koji stvarno, ne samo što mene najbolje poznaje, jer ona zna šta je to što ja trebam publici otpevati i koje vreme šta trebam otpevati. Ili ovo onda bio pogodak? Čisti pogodak. Kad sam ja još čula preko telefona demo snima, i mi je on pustao malo samo da me onako zavali. I onda, kad sam ja to čula,
pustio za krenuo, ja sam znala da to ne pesma. Ali nisam znala da će to tako moćno da udari dalje od mene. Znači, nisam mogla da pretpostavim da će ljudi u celom svijetu pevati na čistom makaronskom i da postane stvarno jedan od najslušanijih hitova te godine što se vrlo znači. Rađena je verzija na engleskom da. Sigurno, a... I samo makedonska, ali pevala sam na makedonskom. I na ruskom koliko znam? I ruska je verzija, bravo. I ruska je verzija urađena, ona je malo kasnije urađena, zato se nisam odmah sjetila. To smo radili u Kijevu kad sam išla na promociju pesme u Belorusiju i u Ukrajini. Uf, kad se sad Kijeva sjetim, onda mi je... Da, zbog svega ovoga što tako se dešava. Tako, teško nego hajmo o lepšim stvarima, ne kažem da nisam brojao, 12, 13 i na jednom od njih Oblivion. Nastup sa Karamazovim, jedan od najboljih gitarista sveta. Tako je. Kako je do te saradnje i koliko je dobar album zahvaljujući njemu? Veoma. Veoma je to naše prijateljstvo doprinelo da taj album bude, da bude tako iskren i tako bogat što se emocije tiče. Ja i Karamazov se znamo od 95. godine. Mi smo prijatelji, jako smo često muzicirali za svoju dušu i još u ono vreme rekli smo nekad moramo da napravimo projekat koji će pre svega napravit ćemo ga zbog sebe, ali i zbog druge, jer pokazalo se da stvarno taj album Oblivion je ostavio veliki trag i doneo puno koncerata, puno nastupa i bukvalno su te dve godine otišle sa Oblivionom, ali ne u zaborav, već u jedno veliko pamćenje, jer Oblivion znači u zaboravu, sama reč. Baš sam htjela da pitam zašto Oblivion? Pa zato što je Oblivion jedna od numera na albumu, koja je nama jako, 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 jako draga bila. To je u stvari instrumental koji je po prvi puta otpevala Milva na francuskom. I moram reći da Astor Piazzolla je stvarno jedan vrhunski autor koji jednostavno jednom i drugome jako puno znači. Kad smo završili album, odlučili smo se za naslov Oblivion jer ne bi želeli da nikad te pesme odu u zaborav. A stvarno smo odabrali jako, jako lepe teme, to sve filmske teme, muzičke koje većinom narod i nije znao. Tako da, jako interesantan projekat i bilo je stvarno veliko zadovoljstvo raditi s tako velikim umetnikom. Da završimo sa osmesima, odnosno po nekom anegdotom, ja znam jednu. Vezana je za tenis Novaka Đokovića. Zašto da probate sa njim sparing meč, odnosno trening, a za uzvrat ćete mu pevati na svadbi? Pa zato što on bi meni dao ono najbolje od sebe i ja bi njemu dala isto najbolje od sebe. Prvo, hajde za kraj nastup nakon onog novembarskog prošle 2013. godine. Kada opet pravite koncert u Srbiji? Definitivno 2014. godina mora biti koncertna godina. Koncerti su oni koji, preko kojih publika najviše sazna ko je Kaliopi i koje su te pesme koje bi označili njihov život, ne samo moj. Tako da najviše volim da nastupam uživo. Meni je to nekako u krvi i jedva čekam da krenemo. Mislim da će biti jako puno nastupa i po Srbiji ove godine. Zovu nas mnogi gradovi, zovu nas mnogi ljudi i naravno ja dolazim i pevam. Lepo ako bude u blizini Paraćina. Biće, sigurno. Biće, mora pogotovo što ste rekli da obilazite manja mesta. Pa da, manja mesta to je... ajmo reći figurativno, za mene su to velika mesta jer je uvek, opet ću reći, emocija ona koja nas obeležava koliko smo veliki, a koliko mali. Super, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Ja se nadam da ste uživali u razgovoru koji sam vodio sa Kaliopi Bukle. To je bilo to za sada.